Ajde, Blaže, izvoli. Treći napad na Ligu šampiona, treći iz Beograda, tako podijelici. Moj? Da, napad na treću. Napad na treću. I tvoj. Pa dobro, iskreno ja sam zadovoljen žrebom. Igramo protiv budućnosti koja je prošle godine bila prvak. To neke informacije koje ja imam da je odigrala fantastičan prvi deo sezone, u drugom je to dosta posustalo, ali ipak zbog te razlike koje su napravili u prvom delu su bili šampioni. U svakom slučaju mislim da je Partizan favorit, ali to treba pokazati na terenu i ja se nadam najbolje. Imaš veze, konekcije što se tamo širom Evropi, sigurno i u Podgorici, jaki i znaš. Imam puno, jest, imam puno prijatelja, sa nekima sam se čuo, sa nekima ću se čuti, u svakom slučaju. Prva utakmica je na našem stadionu. Nadam se da ćemo se do tada i skupiti, da će možda još neki igrač doći. I sve u svemu želim da ne bude puno povređenih igrača, jer je to u ovom trenutku najbitnije. Mislim da ćemo spremno dočekati tu prvu, nadam se pobedu. Ali dobro što je kad prvo gledali se na te pozitivne trenutke? Pa dobro, za mene, ja nešto i ne gledam to da li je dobro igrati prvu utakmicu u kući ili na strani, neko iskustvo iz prethodnog perioda govorilo da smo uvek bolje prolazili kad smo prvu utakmicu igrali kući, tako da, ajde da ne menjamo ništa. Što će biti po vašem mišljenju najveći odmor Partizana? Pa ako pričamo o ovom trenutku, mi imamo jednu ekipu koja je napravila fantastičan niz od 36-7 koliko utakmica bez poraza, dominantni smo bili u našoj ligi. Imamo tu nesreću da je otišao Leki Milenković. Ja bih volio da ostatak ekipe ostane. Doveli smo, vratili se par igrača, imamo ovu djecu koja su došla s nama na pripremu. U svakom slučaju, dobru i kompaktnu ekipu, predvođenom trenerom Đukićem, koji će sigurno nastaviti ono što je Marko Nikolić napravio na jedan fantastičan način. Ja sam za sada stvarno ponavljam, ko zna koji put, nadam najbolje. Treba samo razmišljati da što bolje spremimo i da spremno uđemo u tu prvu utakmicu i ići korak po korak. Sjećaš li se nekih utakmica protiv budućnosti i da li je bilo golova? Pa sad, sećam se, igrali smo mi, kad sam počinio karijeru u budućnosti, je još bilo, nije bilo raspada, tako da smo igrali u svakom slučaju, tamo je prava fudbalska atmosfera, Budućnost je najveći klub u Crnoj Gori, ima i armiju navijača, mi smo uvek ranije bili dočekivani kako treba, nadam se da će to biti i ovog puta i ja sam stvarno ponavljam sreća što mi igramo protiv ekipa sa kojima je Partizan bio u odličnim odnosima, Partizan ima puno navijača tamo i sve se nadam jednom lepom spektaklu i pobedi Partizana. Što bi činio ta pravilnost? Pa daj Bože da idemo to, jer smo onda dočekali ponovo sedmu godinu, pa da bude onako kao što je bilo i prethodnih. Da li možeš da uporediš ovu ekipu sa te dve koje su ovaj u Ligu šampiona? Da li ovo nešto i šta nedostaje da bi ušlo u Ligu šampiona? Pa dobro, ne mogu ja tačno da poredim, svaka ekipa je imala veline i mane, tako i te ekipe koje su igrale Ligu šampiona 2003. godine i 2010. godine. U svakom slučaju, puno će zavisiti od ždreba, sreća je jedan od presudnih faktora, jer se igra na ispadanje. Ja se samo ponavljam, nadam da ova ekipa ima karakter, to je dokazala u prethodnom periodu, da neće biti puno odlazaka i da neće imati povređenih igrača i da će biti cijela ekipa na okupu, jer onda mislim da imamo kvalitet i da korak po korak napadamo tu Ligu šampiona, pa vidjet ćemo dok ćemo stići. Mnogi su nas trpili, stalno ponavljamo pojačanje, ako misli da ova ekipa ovako kako jeste da ostane na okupu, ima kvalitet da uživi jedno od drugog. Pa vidi, pojačanja su
svakoj ekipi potrebno. Tako da su potrebni i Partizan. Što više kvalitetnih igrača, to je bolje za naš klub, veća konkurencija, tako da će igrači pružiti još više da se nametnu treneru. Tako da sam ja uvek za to, ukoliko se pojavi neka određena mogućnost da dođe još nekoliko kvalitetnih igrača, to bi nam značilo. Partizan pre dve godine nije ušao u Ligu šampiona, jeste u Ligu Evrope, ali se te dobre igre u Ligi Evrope su se malo odrazile na domaće takmičenje. Da li Partizan može na svim frontovima sad u ovoj sezoni? Da li ima taj kvalitet? Sigurno da ima, znači, ali ajde, moramo da imamo korak po korak. Sada je prevashodni cilj Evropa, tako da mi znamo prvog protivnika, nadamo se najboljem, nadamo se nekoj određenoj sreći, da mi guramo tu Evropu kako treba. Sigurno da poučeni tim iskustvom od pre dve godine kad nismo dobro startovali u prvenstvu i to nam se vratilo, mi smo te godine bili prvaci, a s druge strane smo pravili fantastičan uspeh u Evropi i bili nadomak da budemo druga ekipa Partizana. Od kad postoje ova grupna faza koja je mogla da prezimi, nismo imali dovoljno možda iskustva, sreći, ne znam ja, da se ne vraćamo na te stvari. U svakom slučaju, mislim da Partizanove ambicije su svima poznate, za domaće okvire to su oba trofeja, a Evropi da dođemo u neku grupnu fazu, svi se nadamo Lige šampiona, ali ako ne može Liga šampiona, bar bude Liga Evropa. Pa ja sam priključio vam, bio sam par puta kada je Đukić bio jedan od odnosioca reprezentacije tada, to je meni bilo jedno fantastično iskustvo, jer sam se bio u društvu velikana, sada ne pominjem, od Peđe Mijatovića, Dejasa Vićevića, Pikcija, preko svih ostalih. To su vanserijski igrači bili, tako da sam ja bio počasan što sam bio par puta prilike da s njima treniram. Imao sam i kontakt sa Đukićem kad je bio selektor. Pozivan sam bar bio u tom trenutku, tako da imam ja odličnu saradnju ne samo sa Đukićem, nego i sa svim trenerima koji su bili u Partizanu. Mi smo na istom putu i trudit ćemo se da zajedničkim snagama uradimo ono što se želi. Partizan se vratio fudbaler koji se rodio kada si ti debitovao za Partizan. Može li Dača Pantić ove sezone da učini ono što je prošle Uro Đurđević, odnosno posle inostrane odiseje da se vrati na veliko radu? Pa ja se nadam da može. Dača je igrač koji je bio projektovan kao nosioc igre Partizana spletom nekih određenih okolnosti. On možda nije razmišljao da je to najbolji put za njega. Desilo se to što se desilo. I sad na novom početku njegova sreća što je izuzetno mlad igrač, na njemu je da jednostavno radi, da se nametne treneru, da jednostavno pokaže svima nama ono o čemu smo se pričali o njemu kad je bio mlađi. Imaće podršku sigurno svih ljudi u klubu i od svih igrača i na njemu je sve, kao i na svim ostalim igračima, pogotovo i mlađima. Zaskom Ljubiša Rankovića dolaziš u poziciju da ti budeš trener igrača? Pa dobro, Ljube Ranković s jedne strane mi je mnogo drago, jer je otišao da nadograđuje sebi jedan veliki klub sa Saletom Stanovićem, je veliki trener i ja mu želim sve najbolje. S druge strane, meni je mnogo krivo što on nije s nama, ali znam da će biti uz nas kao što ćemo i biti i kada Pao bude igrao uz njega i njihovu ekipu. Gotovo. Može. Kako komentarišete najvažniju promenu pravila od strane UEFA za ukidanje ofsajda, skraćenje utakmica na 62, tako 30 minuta, stopiranje vremena kao u košarci? Ne znam, ja to sad pripučujem, ali ono na prvu, kao što bi se rekao, ja se nešto
ne slažem s tim, ne treba nešto menjati što postoji toliko godina. 90 minuta je trajala fudbalska utakmica, ne znam što bi se menjalo. Ofsajd takođe, nisam za to, ali dobro, nisam ni ja taj koji određuje svemu tome. Prilagođavam se mi fudbaleri mnogim nekim stvarima koje UEFA menja, tako da ako se i to desi, prilagodit ćemo se. Razumeš samo problem, pomenuli smo to 2003. 2010. Jesi tada imao neki osjećaj da će se desiti nešto veliko, iako jesi, da li on sad negdje igra? Ja sam totalno kontra, to mi ljudi mnogo i zameraju, a možda je to zbog nekog, ajde, malera. Ja uvek pričam kako je to skoro nemoguće, a to dva puta se desilo, tako da ja nastavljam da pričam da je nemoguće, a nadamo se najbolje. Doviđenja.